شوف البقرة. ليه؟ ذكرى في اليد يوي وفلار تشوري. باني في اليد الواد. Ti sad trebaš da se oporaviš. Buka na velać njega da pošalje. Ma njega šalje. Da veruj mi da... U stvari, više ne znam. Više ne znam, da. Više ne znam. Ja sad mislim, kurde. Ne, veruj mi da mora... Pre 7 dana bi ti sigurno rekla. Meni će možda dvoje, troje ljudi da odluči samo. Tolika će razlika da bude. A znaš kako bi mi pomoglo da to dvoje, troje ljudi stane na moj su. Da kaže šta ima o meni, ali da kaže, evo, ja znam kako je njoj. Zato želim da je. Mi mogu da te pošaljem, ali isključivo da kažem sve i da ne kažem ostalo što me moli, moli. Nemoj. Nemoj, Ivana, narod je tu, mi smo ograničeni. Ali to ja razmišljam, da ne mogu. Sutra će neko mi kaže, kakva si drugarica, kapiraš ono, ovde bre... Pa imat ću ja izlaganje posle vas. Možda mi moli koliko će, neću da je pošaljem za vas. Ja ni nemam prava da vam govorim, nego ja kažem kako se osjeća. Fascinantno je kod tebe što ti ta neke stvari, aj kažem, taj pritisak i neke optužbe, držiš se jako, držiš se, baš si onako pametno pričaš, dobro rezonuješ, sve prihvataš, ali da li se drži svog sada i onda te to na kraju skenja? Ma mene skenja, Ivana, ono što... Ne, ništa se meni ne skuplja. Ja sad i dalje da mene krene luno da napada za Marka, ja ću reći, znaš, kapiram, nisam se družila bez devojkom, ne zna me, videla je neke snimke, shvatila na svoj način, okej. Kad znam ovde šta je istina, eto, znaš ono, kad ne možeš da dokažeš, kad ne mogu da dokažem... Ne, znaš šta mi je krivo? One to znaju, nego... Kako da ti ovo... Prvo... Okej, evo, distancirat ću se od njih. Mene to boli. Kapiraš? Pa to ne možeš... A na to i mislim, stignete to. Krivo ti bude. Kad bi ušla Sanja, lupam, da se ona i Sanja uvezi. I da Sanja uđe i da kaže, meni smetaš što si jedan odružen. Mene bi to... Povredilo. Jer ja... Meni Bora sad ušla za mnom u sobu i rekao, ajde. Ako nemoj slučajno, ja ti neću izvojiti. Ajde, ako ćeš stavim kafu ako se budem pomoći. Uj, tu daj, viš kako se ja teško budem posle na tri dana. Ajde, stavit ću. I ovaj... Isto ću skočiti nekako. On je... E. Zato što ti u vezama nisi posesivna i ljubomorna. Ti si isto kao ja. Ja, na primjer, to uopšte... I meni, kako bih ti rekla... Ja dobro... Ja imam razloga. E, a na to ću ti kažem. Da sad vidim tebe, da ti u ovom dečku... Na to ti kažem, ti dobro, ti imaš jako dobru intuiciju i ti si tu ista kao i ja. Ja osetim, znaš, postoji neka riba koja, ako znam kakva je, smeta mi da sedi pored mog dečka, jer znam da je kurva u duši. Znaš ono, da će da gleda svakim... Kapiraš, znam da je pogled provokativan i ima lošu nameru. Na primjer. A neko može mu sedi u krilo da me boli kurac. Mislim, ne bukvalo sad, znaš, nego možda ga može, znaš, mogla bi da ih pustim 5 dana da busne. Ti, evo, ja potpisujem, Ivana. Sad ti si takva. Ti, Mima i Ana Korać. Kako? Potpisujem glavu dan da vi kad čujete da mene pohvali novinar ili pitanje gledac, da je vama čak i prijatno, što je vaša drugarica. Da. A za druge ne možeš. A to je ono što je strašno. To po nekim izlaganjima, nekim najobičnijim možeš da provališ. Ne ono otvoreno, niko neće otvoreno da ti to kaže, neće da izljubomoriš otvoreno. Naravno. To komentarišem nešto i onda kao... Nisu oni ljubomore, ne znam, na izraz, ne znam. Ne, nego gledaj, ne znam što. Nisu zadovoljni sobom, to je to. Samo misle da su loši od tebe i to su ti oni ljudi, ako meni crkne krava, daj da crkne i tebi. Njihovi muškarci, momci, njih vređaju, unižavaju, psuju, a onda samo mostruju da li je dobri. Onda stigne čestitka menstru, pozdravljaju mene. Pravi prijatelji su ti Jelena, Bora, svaka druga čestitka. To, znaš, sve se tu kod njih skupi. Ali opet te devojke treba da zasluže poštovanje od svojih momaka. Pa naravno. Iskrenost da ih taj dečko ne psuje. Kao što meni bi bilo nenormalno da se ja ponašam fair prema mom dečku, a onda tebe više poštuje nego mene. Lupam tebe da uzdiže. Zašto i mene ne ceniš? Ali ako mene ti ceniš, zato što mi ceniš ko osobu, možda ceniš nekoga i više, u smislu ako taj neko zaslužuje. Ali ko je meni kriv ako mene dečko psuje i vređa?
Znači, nešto nije u redu. U tom odnosu, to nema veze sa tobom. Znaš, prosto je ljudima... Ivana, ne mogu. Znaš što je meni najviše... Meni je sve jasno, nego meni na kraju onda bude žao kad vidim nekog. Znaš da plače na kraju, i onda... Ajde, ako... Čekaj bre. Ali ako znaš da je neko... Ali to mene boli, znaš ti, kako ti zbog mene plačeš, ti realno... Eto kako da dokažem, ja ne mogu da verujem. Znaš, ili na primjer, kako se... Meso, on je bre za mene klinac. Znaš kako, znaš ono kad ja znam kako ja njega gledam i kako ja njega gotivim. Ja njega stvarno gotivim, Ivana, mi sedimo jedan pored drugog, koliko već meseci i nosto pričamo. Znaš, kao ti, na primjer, ovde ti i Mateja, ti i Stefan i Mateja, vi imate veću kumu. Čak i sa Mateja možda više pričate, ti i Stefan nego što pričate sa mnom. Zato što sedimo zajedno, tako ja sam Mensurom. I sad da mene neko optuži, ja možda jesam pogledala, sad vraćam film, ja možda... Ne mogu, ja ne mogu se sjetiti, ja ne znam gde je Mina sedela uopšte. Ja ne znam kako je Mina sinoć izgledala. Ja, možda jesam, kad sam zagledala Mensura, pa u tom trenutku pogledala da nije slučajno istrčao. Jedino to možda, pa se njoj tako učinilo. Ali ja da uzmem da kao, aha, gledaš me, sad ću da ga zagrlim. Alo bre. Ja znam da ti to ne radiš. Pa ja nisam bre bre. Ali to su isto kao što ja ne mogu da objasnim neke stvari da... Ja uzmem ovako pa sednem pa ovako malo u tebe, pa malo u ovog, pa ovo je prošlo, pa pogledam duks, poznat mi duks, pa se zagledam u duks, odakle mi je poznat, pa eto pogledam u tebe, a vidim sada si minđuša, jesu to tvoje, eto to gledam. I onda, eto kao što, ja sad mogu, ja mogu da se, što meni smešu bre za ovaj poligraf, kažem bre mogu bre za neke stvari mogu, ja nisam niti najiskrenija osoba, niti sam, ali ako nešto ne radim, ne radim, nemoj da mi, znaš, ne radim, nemam to. Pogotovo, to mogu neki ljudi da vidi. Znaš, ali kao, ajde da radim pa ti bude lakše, gutaš svoje govno. Razumeš ono da nam, koja sranja koja sam ovde pravila, uzmem pa sam čutela i smrdela, sagla, znaš, ono, kriva, kriva, životna greška, životna, šta da radim? Znaš, zbog toga i toga. Ali ne volim kad za nešto nije neko u pravu da me, to je kao ta tvoja situacija. Ja, na primjer, imala sam situaciju, ne ja, da neko napada mene, neka devojka s polja, zbog druga mog. Ali imala sam situaciju da je moj, znaš, sad ćeš da sam ti pričala onda na krevetu, da je moj dečko sumnjao u moje drugarstvo sa mnom. I sam dala da padne, znaš šta, ne znaš šta, ja se borim, koprt sam samo dokažem da to je meni bre drug. Razumeš? I ne možeš, nećeš da mu ubediš da se ne družim s njim ili ga prihvati ili nemoj ga prihvatiš. Da. E sad, da Milica ode da se kupa, da ja legnem pored Bori ili na Boru, pa kao, pa to, evo onda bi rekao, to stvarno nije normalno. Ali ovo i to češkanje, pa kad poslednji put? E sad tebi ne odgovorim, nikad igram, nikad me ovako zagrlim. Evo si, Bore, malo pre, meni, evo kunim ti se, meni se plače. Danas ceo dan Bore ide za mnom i u fazonu je, nemoj se nerviraš, jer ja znam koliko mene voli. I tačno vidim da njemu ovo smeta, krivo mu. On meni malo pre za stolom, znaš ono kada on raširi ruku, sam rekao, neću, stvarno nemoj me grliš. Znaš, došao u sobu za mnom i rekao mi, neću dozvoliti da mi iko od tebe, ja ti neću dozvoliti da se ti distanciš. Sam rekao, ne, znači stvarno, evo, ja neću vama da se obraćam i mene, pitaju ti što, ne, neću mi prestati vam pričam, ali zdravo, zdravo. Znaš, jer ja neću ovdje... I onda tebi bude krivo. Naravno da mi je krivo, Ivana, meni je krivo i za Filipa Đukića bilo onda, znaš kad si bilo za tebe, jer ja sam njega volala, e... Onda se desilo šta se desilo, on je sakrino sa Ivom, dok su bili u vezi, mene on nervirao, jer je ponašao se čudno. Sad je meni on opet gotivac. On si inače žurci, ja sam ga isto više puta ono krag na taj zagrlj, ono, ajde, znaš, i ja ne razmišljam o Ivi. Jer ona, devojka, ne znam da li je pala ili je sela. I onda, i, da, Filip bi meni rekao, joj, nemoj, bit će pitanja. Ja sam rekao, evo, koga boli uvo, još mesec dana do kraja, drugari smo, boli me uvo. Mi smo otišli u izolaciju. E, znaš šta sad, evo, cijela priča. Šta meni izlučuje? Mi krećemo, ja sad o tebi pričam, mi krećemo. On jede, ja uzimam jedan oval, ja mu kažem, aj ponesi mi ovaj oval sa piletinom. I on kaže, ajde. I on uzima sok i odlazimo u izolaciju, stavljamo na sto, tu sprdnja, on hoće da zapali cigaru, koji zađe napije, pušiš, ja mu palim cigaru, rekao, ajde, ja ću, seli, rekao, ti spušimo cigaru, idemo spamo, i pozdrav za Jacksona, pozdrav za Jacksona, ovako, to je ono što se ja svećam, ja ne znam da li je. A to je to, ja mislim. Najlazi Iva, ja kažem, aj dođi sa nama, da sedneš dok ispušimo cigaru. I ona, ne, znaš ono, reality gluma. Filipe, polazi ovam, tebi osjećaj da, ma nemoj, mislim. Samo ću ti reći, svako gleda iz onoga što on radi, što bi on radio. Ne znam, kapiraš šta ti pričam. A cijelu priču sam ti pričam. E, slušaj, što mene nervira, koji komentar?
Što si baš Filipa zvala da ti pomogne da ponesem? Što si zvala nekog drugog? Pa kogod da si zvala ti bi bila krivi. Samo što bi bila kriva Mini ili bi bila kriva Milici ili bi bila kriva Ivi ili bi bila kriva Tari. Maji. Maji, da, da. Ja treba, znači, da dozivam Stefana, jer znam da ne bi bio kriv. Treba da dozivam Đedovića, da ga tražim. Eto mene, znaš, nervira me, jer ja, Ivana, vidiš i samo da ja ne pazim na te... Kao kad je bilo za taj kačke, ja na te stvari ne pazim. Da li ću da ga sad zagrlim, da skočim na njega? To što ne radiš iz tih namera i onda ti ne kapiraš zašto neko to tako vidi, a to ti ono, svako ko ti kaže da mu smeta to i to, to znači da on, kad... To znači da te devojke koji ti to zameraju, ako tako nešto urade s mojim dečkom, onda to znači da ona ima apsolutnu nameru da ga muva, je li tako? Pa tako meni, to je meni, ja sam, mene je pojelo, bre, kad si ti mene napala, mene je pojelo kako to ti da pomisliš, znaš? A mene je nerviralo opet što se nisi, ali evo ti sad gledaj, mene je nerviralo što se nisi potrudila oko mene da bi ubrila. E, možda sad njih nervira što ti nećeš njih da se potrudiš da ih razuveriš. Kapiraš? E, sad ti samo možda naglašavam, možda gdje bi ti možda mogla malo više da, znaš, da dođeš, znaš što je, probaj. Ivana, 10 mjeseci smo ovdje. Kako, šta? Pa mi sedimo zajedno nosom. Ja kod drveta, bre, znam šta pričam za te ljude. Kako, meni ovde, Milan zna, Milan je ustao, rekao, ona brani ja i Milicu i Bora, ona ustane i kaže, brani šta vam Bor. E, to mene boli, kad znaš šta pričam, kako pričam s tom, kako pričam s Borom. Či, i sad ti... Kao da te prave ludom, ono. Prosto, da. Jer nema nekako da dokažem to. Ali ljudi napolju znaju. I šta ja pričam za te ljude, i kad su tu i kad nisu. E, mene naravno da me boli. Mene boli što ću da se distanciramo. Mene boli da imamo ovakav odnos s mensurom. Jer ja tog dečka gotivim. Mene je drag. Znam, ali ako on ustane i tako nešto kaže, naravno, to si završila. Pa, da, ali zato ti kažem, ja neću sad idem, brate, ili nisam luda. Nego ti kažem, zato sam ovakva ceo dan. I to, znaš, onda ustajem i Iva, onda Maja, kao što si prišla Janjuš. A ja Janjušu rekla ovim rečima, i to ovako sam stavila, rekla sam kako se obukla taj dan, kako je, još sam ovako pokazala na haljinu. I ona, i eto. Ali to ne trebaš s obzirom na žene. Ma ne, ne, ne treba, nego kažem, brate... Ne, a kažem ti ovako, sam mi to palo napad. Jasno, znaš, ma jasno, to da. To glupost neka i... Da, ali kažem ti šta, eto što... Te žena pozdravila sad ti. Znaš, to moraš malo pripaziš. Ma vidi, i od te priče više boli me ovo. Ni na čiju stranu nestaje. Ne znam, ne znam. Normalno, mene takve stvari, bre, pogađaju, bole i to je to. Ti da si isto tad, kad je bilo za Filipa, si prestao pričaš sa mnom, a da se nismo posvađali, da mi nisi vređao to, kao što sad Bora, na primer, ja bi se isto rasplakala. Ja bi je rekla, realno da Ivana ovo pomiš. Znaš, ja sam imala drugačiji stav, jer si ti isto imaš taj malo napadački, kako se kao kaže, stav. I onda je mene to, ne mogu, ja ne znam, ne znam. Mina koja, bre, ovdje trči za njom. Pevam ono jutro ovdje do 7 ujutru. Ja odande vidim kako ona izlači iz kuće, trčim u štiklama da je stignem. I ona će meni sada kaže... Ajde na spavanje. Odo da odmori. Ajde, odmori. Ajde, vidimo se.